U Red Cafeu, stadiona Crvene zvezde, svečano je promovisan muzički CD i slikovnica pod nazivom Uspavanke za male zvezdaše. CD se sastoji od 7 uspavanki, odnosno dečjih zvezdaških pesama koje izvode Bora Đorđević, Prljavi inspektor Blaža, glumac Bane Vidaković, zatim Ivan Zeljković, Milica Babić, Nikola Demolja, Vuka Osandić i specijalni gost Dule Savić uz pratnju dečjeg hora Vitlejemska zvezda Surčin. Slikovnica se sastoji od 8 ukoričenih tvrdih stranica u punom koloru sa ilustracijama i tekstovima uspavanki. Sa nama je idejni autor projekta Uspavanke za male zvezdaše, gospodin Ninko Kresojević, pa da čujemo vaše utiske, kako ste došli na ovu ideju i da li je bilo teško realizovati čitav program? Pa na ideju sam došao pre svega zahvaljujući ovom malom čudu ovde, to je moj bratanac Ognjen Kresojević, koji je, kada sam ga uspavljivo, kada je imao godinu dana sa zvezdinim pesmama, došao sam na ideju da napravim Uspavanke za male zvezdaše. Sada Ognjen ima 4 godine i peva na ovom CD-u i naravno navija za zvezdu. A što se tiče da li je bilo teško, nije bilo. Svi ovi ljudi koji su otpevali na ovom CD-u i koji su radili slikovnicu, uradili su to ono čisto zvezdaški srca, nagovaranje je trajalo 10 sekundi. Novi CD Uspavanke za male zvezdaše i kakav je to CD na kojem nema Bore Čorbe kad je zvezda u pitanju, ili tako? To je sasvim normalno. To je sasvim normalno kao član Skupštine zvezde. Ne da sam bio u obavezi, nego sam prihvatio sa zadovoljstvom da pevam na ovom veoma kvalitetnom CD-u koji je napravio moj drug Ninko iz Barajeva, koji je jedan talentovan momak, i dobro je edukovati decu, usmeravati ih na pravi način za koga treba da navijaju. Kako se zove pesma koju ste otpevali i kako ste zadovoljni? Koja vam je to po redu zvezdaška pesma koju ste otpevali? Ponos sam budi, ne znam koja je po redu zvezdaška pesma. Pevao sam ono što je radio, što su radili familija srpskih navijača Kurvo Prodana, Volim te Kurvo Prodana, pa sam onda zajedno sa Šavijom ekipom sa Vidlja Čorbe pravila čitav onaj album zvezdaških pesama. Pre toga na jednom albumu zvezdaških pesama sam imao jednu pesmu i evo sada Uspavanke za male zvezdaše. Ima toga. Recite nam još, znamo i da lepo crtate, da li ste možda i nešto nacrtali na ovoj slikovnici za zvezdaše? Ne, to su bili profesionalci zaduženi. Nisam ja neki crtač. Ono što je neizbežno, vaš komentar aktualnog trenutka Crvene zvezde, Partizan je 6. put za redom šampion. A šta da vam kažem, kad smo ovako nesrećno izgubili od Grobara sa ovim golom u 90. minutu, ne krivim nikoga. A najmanje Bajković, on je jako simpatičan dečko. Jer ne postoji normalan golman i ne postoji normalan bubljar. To zapamtite. To čovjek mora da ima određenu dozu ludila da bi se bavio tim poslovima. Dakle, to je čista nesreća. Onda je normalno da je pao moral. To je dosta logično. Međutim, žao mi je što mi ispadamo naivni. Neposredno pre tog meča sa Slobodom pojavio se predlog. Ja mislim da se to desilo u Informeru, već nekim novinama. Predlog protiv Slobode bio X2, kvota 3, nešto. Tip, taj koji je predložio, je pogodio svih 5 ishoda. A i Đorić je iz okoline Užica. A možda im je trebao. Samo su trebali da vam kažu. I posljednju stvar što ću vas pitati, po vašem mišljenju, sigurno sam da ste svesni kolikim dugovima je Crvena zvezda, koliko će biti potrebno vremena da se to sanira i da li uopšte ima spasa Crvenoj zvezdi? Ima, naravno da ima spasa. Video sam kako Čović radi, shvatio sam da radi jako dobro, znam ga lično i siguran sam da će na njemu svojstvene načine uspeti da izvadi zvezdu iz govana. Jedna od poznatih ličnosti koja je učestvovala u izradi CD-a Uspavanke za male zvezdaše i Vuk Rosandić, nekadašnji lider grupe Ruž. Da čujemo kako si se osjećao posle dugo vremena ponovo pred mikrofonom. Pa, pošto se trenutno bavim marketingom i nekim produkcijskim poslima, zaista dugo nisam imao vremena da nađem priliku da ošte pevam nešto, a kamoli da pevam u studiju. Naravno, Niko me je pozvao, objasnio mi kakav je projekat u pitanju i ja sam obe ručke prihvatio prvo ideju, a onda i njegovu sugestiju da otpevam baš pesmu Zvezdana. To je Uspavanka za male, baš male zvezdaša, ali ja se nadam da ćemo ovo Uspavanka
pomoći da se bolje uspavaju i da olakšaju posao roditeljima, a i da postanu Zvezdini navijači. Šta je potrebno klubu, verovatno ne uspavanka, nego nešto drugo, da ih razmrda? Klubu je potrebna, pa ne toliko trenutno reorganizacija, koliko konsolidovanje finansijske situacije. Kako će se to desiti, ja zaista ne znam, vidim da se postepeno dešava. Šta da vam kažem, 6 godina evo dolazimo, bodrimo, idemo na gostovanja, trudimo se koliko god možemo i nadamo se jednoj novoj Zvezdinoj eri. Poznati glumac Bane Vidaković, takođe jedan od poznatih zvezdaša, koji je radio na ovom disku Uspavanke za male zvezdaše. Koju ste pesmu otpevali i kako ste se snašli? Ja sam dobio, iako sam glumac, dakle nisam neki pevač, ja se nadam da će ljudi to shvatiti, mada je Ninko presrećen, dobio sam divnu pesmicu koja se zove Zvezdine zvezde i govori dakle o velikim zvezdinim zvezdama. Inače, hoću kažem da mi je velika čast što sam u ovom projektu Ninka Kresojevića. Divno je da se neko setio i divno je što je jako dobar momak kao što je Ninko se setio da napravi uspavanku za zvezdine, za male zvezdaše. Nema, ima li bolje ideje, ono. Tako da, jako sam zadovoljan, oni su zadovoljni kako sam ja to otpevao i malo recitovao. I vidjet ćete, dragi zvezdaši, kupite za svoju decu ovaj disk, nema ništa lepše. Pa dobro, vi ste imali već malo iskustva sa pesmama u nekim pozorišnim predstavama. Jesam, to je moja stara ideja, ono, da budem muzičar, a ne glumac, ali pokušavao sam da spojim te dve stvari i u Trinidadu i Ona hoće mambo i razno raznim nekim musical sad radim isto sa Zoranom Pavićkom, zamislite Partizanovcu. Ali to ne znači da sam dobar pevač, nego prosto volim muziku, sviram gitaru od, ne znam, 7. godine i ložim se na to. I ovo je dovoljno dobro, kažu oni, da može da se sluša. Eto. I recite nam još samo, prokomentarišite iz vašeg ugla aktuelni trenutak Crvene zvezde. Pa znate šta, svi nešto su zgroženi o stanjem u Zvezdi, ne mogu ni ja da kažem da sam srećan, kako bih rekao, što je ovako kako jeste. Međutim, Zvezda je suviše veliki klub da bi Srbija prosto i Srbi dozvolili da im to nestane, ja se bar nadam. Mi, ono koji smo od rođenja, što kažu po vokaciji, odmah dobili člansku kartu, meni je to u porodici, ne znam ko je koleno, tradicija da se bude zvezdaš, nam sigurno da publika neće odustati, Zvezda će uvijek imati svoju publiku, treba možda smanjiti, kako bi rekao, novac u sportu, pa i u fudbalu, nego vratiti ove mlade ljude na osnovno, a to je ljubav prema fudbalu i prema Zvezdi, i onda će možda biti lakše. Dok god je veliki novac u igri, to je onda neizvesno kako mi plivamo, Srbi loše kad su te stvari u pitanju. Opušte uzevši, kako bi rekao. S obzirom kakva je kriza uopšte u Evropi i kod nas, naravno da je Zvezda morala da padne u krizu, možda ne u ovoliku, ali otišla je jedna jaka generacija i bilo je normalno da malo sada nastane kriza. Ja mislim da je dosta bilo i da Zvezda više ne sme da pada i da će sada ići na gore. Eto. Sa nama je čelnik vaterpol kluba Crvena zvezda, gospodin Viktor Jelenić. Evo, najprve da vas pitamo, da li ste imali priliku da preslušate disk Uspavanke za male zvezdaše i kako vam se dopada? Pa nisam imao priliku, ali sam došao sad na ovu promociju. To je sigurno super stvar za Crvenu zvezdu i za decu koje navijaju za Crvenu zvezdu. To je odlično. Da li ste i vi možda mogli nešto da otpevate? Pa dobro, ja znam one stare zvezdaške pesme, ne znam ove nove. To pogotovo ovo kad puste pred utakmicu ove nove zvezdine pesme, ja kažem daj mi one stare koje znam, nisam baš, kod ovih novih nisam baš nešto. E sad vas pitam ono što je najvažnije, sledi Final Four Waterpolo Euroligije, Crvena zvezda je i zbog domaćeg terena, odnosno bazena, jedan od glavnih favorita. Može li Crvena zvezda da uđe najpre u finale preko Barcelonete, a kasnije i da osvoji ovaj vredan trofej? Pa domaći teren nije domaći teren, pošto igramo na Banjici, to je Partizanov domaći teren. Dobro, u principu Beograd je, pa da kažemo da je domaći teren, ali mi očekujemo
prvo da preskočimo ovu prvu stepenicu koja je Barceloneta, koja je veoma jaka ekipa sigurno, mada su realne šanse da, da možemo da igramo u finalu. A sad u finalu to ćemo da vidimo šta će bude. To je utakmica, druga polufinala je Partizan sa Jugom, gde Jug dolazi kao izraziti favorit na Final Four u Beogradu, jer imaju ubedljivo najjaču ekipu u Evropi, ali trenutno i u svetu, klubsku. I sad, mada, pošto se igra u Beogradu, najlepše bi bilo kada bi igrali mi i Partizan. I to bi bila jedna kruna ove vaterpolo sezone u Srbiji koja nije bila godina. Koliko je realno da dođe do tog srpskog finala vaterpolo Evrolige i kakve bi bile šanse Crvene zvezde u tom finalu? Pa realne šanse, pravo da vam kažem, ne, iskreno ne znam. Ipak je to jedna utakmica gde će i Partizan sigurno u jednoj utakmici uvek može svašta da se desi. Može svašta da se desi, mada je, kao što sam rekao, Jug izraziti favorit. Sad, ako mi isto treba da preskočimo Barcelonetu, kada bi Partizan preskočio Juga, pobedio, to finale ne bi mogao da dam nikome prednost, iskreno. 50-50%, možda ako bi mi imali više navijača na Banjici, možda bi mi bili u tome u prednosti. Ako Zvezda, ono što je najvažnije, prođe Barcelonetu i dođe do finala sa Jugom, rekli ste, po vašem mišljenju, da Jug ima čak i najjači tim u Evropi, može li pred domaćim gledalcima Zvezda da dobije tog igrača više, tako kažem, i da pobedi objektivno jačeg protivnika? Pa to je ista priča kao i ovo za polufinale što će da igra Partizan. Ipak je to jedna utakmica gde svašta može da se dogodi. Da su to, na primjer, utakmice koje igraš kući ili na strane Juge, u dve utakmice bi bio i sa nama i s Partizanom izraziti favorit. Ali u jednoj utakmici može nešto da krene loše, da druga ekipa odigra dobro i kad krene tako u nekoj gustoj utakmici, nekoj gustoj završnici, sve može da se desi. I recite nam samo kako Zvezdini divovi uspevaju u nedostatku novca da beleže tako sjajne rezultate i da dođu na prag gotovo osvajanja titule prvaka Evrope. Pa što da vam kažem, to je ovo što smo mi napravili u vaterpolu klubu, jeste jedna velika privrženost klubu i velika privrženost Crvenoj zvezdi. Svi su oni odlični momci i veliki profesionalci, oni znaju gde živimo. Znaju da su svuda problemi, nisu samo problemi u vaterpolu klubu Crvena zvezda, nego u celom društvu i u svim vaterpolu klubovima, da ne pričam i u ostalim sportovima. Znači, svi oni znaju kakva je situacija i došli smo do ovo faktički do kraja. Uzeli smo kup, uzeli smo prvenstvo, došli smo na Final Four. Sad, veliki je...